Ja moram priznati da te nikad nisam video izazovniju obučenu. Uvek može više. Tako je bilo i na storijevoj žurci, evo sad ovde, na Hello partiju. Hvala ti puno, za mene je to kompliment. Jeste kompliment, ja sam to tako i želeo da ti osetiš, znam da puno treniraš i liniju si dovela do savršenstva i da daš odlično. Hvala ti puno, s obzirom da sam mama i da sam u 33. godini, trudim se stvarno da vodim računa o sebi, o svom zdravlju prvenstveno, a onda i što da ne vodim da izgledam lepo. Hvala puno. Dobro, nisu to neke godine sa 30? Ne, nisu, ali mislim da žena treba u ovim godinama da krene, treba ona uvek da trenira i da vežba, ali treba da krene na jedan poseban način da vodi računa o sebi, da posle u 40-im, 50-im ne bude kasno, samo zbog toga. Ko ti pomaže oko deteta? Svi. Rade, moja mama, Radetova mama, moj tata, mi smo i dalje svi tu za Mijonu i uvek ćemo biti. Gledao sam odličnu predstavu Ženitba u kojoj si, u kojoj imaš glavnu ulogu, u kojoj onako pažljivo biraš budućeg mladoženja. Da, znaš kako kažu, izbirač naiđe na otirač. Nadam se to neće biti slučaj kod mene. On je pobjegao kroz prozor. Da, su ga ipak drugi doveli. Šalu na stranu, zaposlena sam kao što znate u Narodnom pozorištu i zaista nosim tamo repertoar, igram u dosta predstava, ali Ženitba mi je jedna od omiljenih, jer me ljudi bukvalno ne prepoznaju što po svom glasu koji izmenim, što po izgledu i toj frizuri i masi, tako da s te strane mnogo volim tu predstavu i publika uživa i mnogo se smeje. Venčanica ti odlično stoji u predstavi, a pošto si je već nosila koliko puta. Ja sam završila sa venčanicama. Sa venčanicama sam završila. Misliš van pozorišta? Van pozorišta, da. U pozorištu ću ih nosati još i kako. Hvala ti puno. Hvala, pozdrav za sve.